Budem ja dede rekao, sad ti radiš u gruda. Sve to treba mi slobodno, ti ne slobodno. Druga. Sa 0-4 normalno belo dalo. Belo za opuštanje. Kakav je od Ajmo, sad. Sad se napraviti ako ćete neću. Ajde. Oni su Arlaupa. Oni su Arlaupa. Opet bude pari lepo, ne? Ajde! Jo! A šta se boriš? Jo! Znao sam da On je portir bio, znao, ovo ulazi i izlazi. Meni ovaj iz policije, meni čerpi, meni sad sam bio čerp u ovoj baraki, veli. Sad je ona tamo. Pa dobro je, šta? Ajmo vidi sa to! Ajde! Ajde! Znači, samo može jedan bušar najav. Ajmo, Lili! Samo jedan. Lili! Samo jedan. On slabije čuje, on nas ne razumije, on će prodat sve, ali onda treba tražiti cijenu. Znaš, najmišlju je da se može... Gdje ti jesi sad? Bravo, bravo.
Bravo. Lijepo. Koliko Luka ima godina? 30 ima. Koliko Luka ima godina? 30 ima. Ajde, Lili! Oj! Moj škurla. Daj! Moj škurla. Daj! Ajde, Lili! Ej, pa šta ga vuče? Ajde, Lili! Ej, pa šta ga vuče? Eno ti ga... Evo ti ga tu u sredini. Ovo je... Trojka. Znači ledi, vidiš negdje lega, negdje... Znaš blok je lega. Kako postao se lupa? Kako će se... U 90 minuta ovaj ga htio staviti prije što smo mi otišli, rekao ja sam sad htio 90 minuta. Rekao, gdje ste do sad bili? Vi ste svega stigli jednom vrijeme da igrali. Evo, razumni kina, kaže, vrlo što će možda... Ja, pa rekao sam da je. Evo, razumni kina, kaže, vrlo što će možda... Ja, pa rekao sam da je. Vidio sam, rekao sam da je.